Jetrena pašteta ranč. Ali nema šta vam. Sada će njom dešava. Cijena je 34 dinara i 90 para. Evo, nema laži, nema prevare. 34 dinara i 90 para. 100 grama. Isto kupljena u svetoforu. Ajde, vidimo samo kakav je ukus. Nekako mi unutra nešto mnogo vodeno, nisam navikao na ovo. Ajde, ovo. Vidiš da je pašteta loše kvaliteta, odo. Cijena nije velika, a i struktura ove paštete nije neka. Ajde, ovo. Miris. Miris. Miriši korektno. Korektno miriše. Znači, napravom kakav je. Dobro. Ukus je nije loš. Pašteta ranč nije loša. Mislim, nekako je vodeno, vodena unutra. Ne znam, ima neke... Dosta nekog soka. Ja ovo nisam navikao. I struktura paštete nije neka. Baš ono... Ne znam. Nisam navikao na ovakve proizvode. Možda ja griješim, možda je ovo ovako treba da bude. I ovako da izgleda, ali... Ne znam. Dobro, ali može da prođe. Kao doručak može da prođe.